S početka našeg programa bili smo slikom i u Čačku, čuli smo izveštaj sa jednog od glasačkih mesta. Ponovno nam se javlja Vukica Lazović. Vukice, izvoli, jesi promenila lokaciju, jesi došla do nekog drugog izbornog mesta? Tako je, jutro smo bili u gradskoj izbornoj komisiji, a sada se nalazimo na biračkom mestu broj 23, je li tako, 23. U gimnaziji u Čačku. Sa mnom je predsednik biračkog mesta Đorđe Stojanović, koji će nam reći kako je proteklo glasanje, kakva je izlaznost, jesu li bili tu posmatrači. Dobar dan, Đorđe, kakva je situacija na vašem biračkom mestu? Dobar dan, odlična je situacija. Biračko mesto je otvoreno na vreme, u 7 časova. Za sada izborni proces protiče u najboljem mogućem redu. I da, imali smo dva posmatrača iz OEPS-a, tako da sve je prošlo u najboljem redu, nisu imali nikakvu zamerku, potpisali su zapisnik i napustili biračko mesto. Da li će još neko dolaziti, ne znamo, očekujemo, uvek su svi dobrodošli kod nas. Tako ste zadovoljni izlaznošću? Za sada izuzetno zadovoljni, ne bih se bavio procentima, mogu pogrešiti pa da napravi neki nenamerni program, ali izuzetno zadovoljan. Mislim da je više nego u prethodnim izbornim procesima. Dobro, hvala vam puno na ovim informacijama. Inače, samo kolege, da vam kažem da u zapadnoj Srbiji glasanje za lokalne parlamente se obavlja u 3 opštine, i to u Sevojnu, Bajnoj Bašti i Lučanima. I evo da kažem rezultate, glasanje, izlaznost do 10 časova, u Lučanima 8,7%, to su podaci za čitavu teritoriju opštine Lučani. U Bajnoj Bašti na 4 uzorkovana mesta izašlo je 10%, a u Sevojnu na teritoriji čitave opštine takođe 10%. Eto, toliko za ovo uključenje. Vidimo se sa novim informacijama uskoro. Hvala na ovim informacijama, Vukice. Upravo tako, vidjet ćemo te i čuti i u nastavku i programa, a i današnjeg dana. Za oko 100.000...